Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije u Nišu je organizovala tribinu na kojoj se govorilo o borbi Unije za stabilan obrazovni sistem u Srbiji i rešavanju viška zaposlenih. Govorilo se i o zakonima iz oblasti obrazovanja koji su u skupštinskoj proceduri, kao i o novim zakonima iz oblasti rada i reformi penzionog sistema i o agencijama iz oblasti obrazovanja i njihovim ulogama. Na tribini su govorili Dragan Matijević, predsjednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, Milan Jeftić, potpredsednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, Jasna Janković, rukovodilac resora za obrazovni sistem Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, Vladimir Adžić, rukovodilac resora za financije i analitiku Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, Dobrivoje Marijanović, rukovodilac resora za informisanje Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, Milan Selaković, saradnik, i Vladimir Milićević, predsednik sindikata prosvetnih radnika Niša. Prisutnima se najpre obratio predsednik sindikata prosvetnih radnika Niša Vladimir Milićević, koji je i otvorio ovu tribinu, a govorio je o rezultatima rada niških sindikalista u proteklih 6 meseci. Govoreći o aktivnostima sindikata prosvetnih radnika Niša, Milićević je pohvalio rad Komisije za tehnološke viškove, koja je u saradnju sa školskom upravom u Nišu smanjila broj radnika sa nepunom normom od 600 radnika na samo 176 koji trenutno rade sa nepunom normom časova. Aktivna je bila i komisija za proširenje članstva, pa smo u sindikat prosvetnih radnika Niša učlanili 4 nove škole, a u proceduri prijema u članstvo je još nekoliko škola. Osim toga, aktivan je i rad sajta sindikata prosvetnih radnika Niša, preko koga mogu da se informišu svi naši članovi u veoma kratkom vremenskom periodu o svim aktivnostima sindikata. Sindikat prosvetnih radnika Niša angažovao je i advokata i formirao sektor za pravna pitanja, pa naši članovi mogu veoma brzo da dobiju odgovor na sva pravna pitanja, rekao je između ostalog Vladimir Milićević. Obraćajući se prisutnima, predsednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije Dragan Matijević rekao je da bi slogan ovog sindikata mogao da glasi "Veruj u obrazovanje". Srbija je dobila još jedan sindikalni centar, a to je grad Niš, što će osim ostalih gradova u kojima je zastupljena sindikalna aktivnost, u mnogome doprineti sindikalnoj borbi za kvalitetni obrazovni sistem, rekao je Matijević. Po njegovim rečima, za 15 godina Srbija je izgubila 250.000 učenika, pa je to razlog da se broj učenika u odeljenju smanji na maksimalan broj od 25. Ima više razloga zašto zahtevamo da se broj učenika smanji. To je propisano strategijom obrazovanja. Rešavamo pitanje tehnoloških viškova, pošto trenutno u našim školama radi 88.000 nastavnika, od čega 35,6% sa smanjenom normom. Državu to ne košta ništa, a nastava će biti kvalitetnija. Pokretanjem štrajka upozorenja mi se borimo za odbranu srpskog obrazovanja, rekao je Matijević. Obraćajući se prisutnima, Jasna Janković je istakla da je Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije napravila platformu, ali predstavnici Ministarstva prosvete nisu pokazali interesovanje da se taj rad implementira u 3 ključna zakona. To su Zakon o osnovnom obrazovanju, Zakon o srednjem obrazovanju i Zakon o obrazovanju odraslih. Ako je već 2012. usvojena strategija, onda bi trebalo da se promene i zakoni koji bi podržali sprovođenje te strategije. Konkretno, ako govorimo o finansiranju, veoma često se dešava da lokalne samouprave dobiju sredstva za otpremnine ili jubilarne nagrade, a one taj novac potroše u neke druge namene. Insistirat ćemo na jednosmenskom radu, pošto to traže predstavnici Evropske unije. Tražimo da srednje obrazovanje bude obavezno, jer na taj način stvaramo potencijal za povećanje visokoobrazovanih stanovnika Srbije. U ovom trenutku je samo 6% stanovništva Srbije sa fakultetskom diplomom, bez obzira na tvrdnje ministra prosvete da je taj procenat čak 15%. Ima još puno problema. Tu je i rastrećenje učenika koji ponekad imaju i preko 30 časova nedeljno, zatim gomilanje administrativnih poslova, a veoma diskutabilni su i rezultati uvođenja inkluzije u naše škole. Svakako treba pomenuti i eksternu evaluaciju za koju mi u Uniji sindikata prosvetnih radnika Srbije smatramo da je veoma loše osmišljena i naravno loše je i realizovana. Na kraju moram pomenuti i projekat obrazovanja odraslih. U ovom trenutku 30 ustanova može vršiti obrazovanje odraslih, a u Beogradu samo 3 škole obrazuju odrasle. Sve ostalo rade privatne škole ili agencije, istakla je Jasna Janković.
Govoreći o zakonima koje bi trebalo da se usvoje septembra ove godine, Vladimir Adžić je pročitao samo neke delove zakona. Ono što se moglo čuti jesu neke novine u zakonu o štrajku. Štrajk se može organizovati tek posle prijave agenciji za mirno rešavanje sporova. Ako se posle 10 dana spor ne reši mirnim putem, može se pokrenuti štrajk. Agencija uvodi registar štrajkova. Samo sud može utvrditi da li je štrajk po zakonu. Štrajk se može organizovati samo u prostorijama rada. Van prostorija može da se organizuje samo uz dozvolu policije. Inspektori rada dobijaju veće ovlašćenja pa mogu da nadgledaju i kontrolišu štrajk. Uvode se štrajkačke straže. Osnovne škole moraju poštovati minimum procesa rada, dok srednje škole to ne moraju da ispune. Uvodi se kontraštrajk, a to znači da se ukida plata i za radnike koji nisu u štrajku. Interesantne su bile i odrednice zakona o radu, pa se tako uvodi fleksibilno radno vreme, rad na daljinu, rad u parovima gde dva radnika mogu raditi po 4 sata dnevno, a novina je rad na određeno vreme do 3 godine. Predlog zakona predviđa ukidanje otpremnina za tehnološke viškove, a zaposleni se može premestiti i na niže radno mesto. Adžić je pomenuo i šta predviđa reforma penzionog sistema, pa se mogao čuti podatak da se od ove godine predviđa povećanje radnog staža za žene od 4 meseca godišnje. Tako bi umjesto sadašnjih uslova za penziju 53 godine i 4 meseca života ili 35 godine i 4 meseca radnog staža, od 2022. godine uslov za penzionisanje žena bio 38 godina radnog staža. Izuzetno interesovanje prisutnih izazvalo je izlaganje potpredsjednika Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije Milana Jeftića. Ono što nas posebno zabrinjava jesu podaci preuzeti sa sajta Ministarstva prosvete, gde se pominju razvojni projekti koji su realizovani od 2009. do 2012. godine, a koštali su preko 100 miliona evra. Sredstva su dobijena iz donacija predpristupne pomoći Evropskoj uniji, takozvani NIPA projekti, a pošto se radi oko finansiranju, deo sredstava preuzet je iz budžeta Republike Srbije. Jedan deo novca uzet je i od zajmova Evropske investicione banke i Svetske banke. Najveći deo novca potrošen je za honorare saradnika koji su radili po ugovoru o delu. Mi zahtevamo odgovor na pitanje kome su isplaćene ove astronomske sume novca, ako znamo da sistematizacijom radnih mesta u Ministarstvu prosvete zaposleni mogu i sami da odrade ove poslove, a mogu im pomoći i radnici agencija. Zašto je onda mnoštvo ugovora o delu? Zavod za unapređenje vaspitanja i obrazovanja i Zavod za vrednovanje vaspitanja i obrazovanja potpuno su otuđeni od nastavne prakse. Bespotrebni su i negativno ocenjeni od samih nastavnika, od međunarodne studije o našem obrazovnom sistemu, pa čak su loše ocenjeni u strategiji obrazovanja koju je usvojilo Ministarstvo prosvete. Kako je navedeno, planovi i programi su osnovni nedostatak našeg obrazovnog sistema. Logično bi bilo posle svega navedenog da se smanji uloga ovih agencija, ali naprotiv, sada se predlaže da se pored dve postojeće formira još jedna treća agencija sa ciljem da se unapredi i poboljša obrazovanje u Srbiji. Međutim, ono što je evidentno jeste činjenica da mi danas imamo veliki pad rejtinga našeg obrazovanja. Ishitrena je i pogrešna odluka finansiranja škola po broju učenika, takozvana per capita, ako još uvek nije uređena mreža škola, rekao je Milan Jeftić. Na kraju svog izlaganja Jeftić je pročitao zahteve vladi i Skupštini Srbije. Tražimo da se zaustavi sakaćenje obrazovnog sistema Srbije i zahtevamo da se što pre izvrši rekonstrukcija obrazovnog sistema. Zahtevamo da se spreči formiranje još jedne agencije koja će trošiti ogromnu sumu novca predviđenu za finansiranje obrazovanja u Srbiji. Da se ispita smisao i rezultati rada postojećih agencija i zahtevamo njihovo ukidanje. Da se preispita zakonitost trošenja ogromnih sredstava u okviru završnih i započetih projekata. Da se izvrši analiza i procena efekata i rezultata svih projekata, a posebno skupih projekata kao što je DILS, koji je koštao 32 miliona evra, dobijenih od Svetske banke. Da se izvrši usklađivanje obrazovnog sistema Srbije sa evropskim modelom obrazovanja i to kroz saradnju prosvetnih radnika i prosvetnih institucija, a ne kroz saradnju službenika Ministarstva prosvete. Zahtevamo da se preispita predimenzioniranje sistema koji se sada redukuje na neprihvatljiv način. Zašto je nepotrebno uvećan broj u obrazovanju za 14.000 zaposlenih i zašto se sada redukuje taj broj na krajnje neprihvatljiv način?